Vučiću Luku da bude tu kad roba dođe. Digni saj, digni UKP, sve, do jutra da je spremno. Kad punen me petritin, tuš me bu fort mode. I see some hormonal imbalance. Sakiš me kuštu ujedan i bebe ćeš te mojše. Kaj ne voj ti me krku, Dardanin. Dardani hamet je ti. Ljudno. Nemo me pštu boban tam. Ona veruje da sam ja krivac za sve. Krv za krv, Uroše. Ovu izjavu dajem pri čistoj svesti u slučaju da mi se nešto dogodi. Došao sam da vidim kakav si čovek, Dardane. Besa, nova sezona, večeras u 22 na Prvoj.